Marko Tomićević normu za olimpijadu u Brazilu ispunio je u disciplinama K2 1000 i K4 1000, pa u Rio ide sa ne malo optimizma. Pokazalo je da u dvosedu imamo veće šanse iz prostog razloga što smo do sada na svakom takmičenju uzeli medalju. U četvercu to još nismo uspeli. Na svetskom kupu u Duisburgu smo nastupili u posadi u kojoj ćemo nastupiti na olimpijskim igrama i bili smo blizu medalje. Međutim, na evropskom nismo tako dobro veslali. Međutim, verujem da možemo i tu da iznenadimo. U dvosedu se svakako nadam da ćemo imati dobar rezultat, to se sa pravom nadam, a i ovde verujem da možemo da iznenadimo. Na pitanje šta bi smatrao neuspehom, Marko ima nedvosmislen odgovor. Sve ispod medalje za mene bi bilo iskreno razočarenje, mada idemo tamo da damo sve od sebe ako budemo odveslali našu najbolju trku. I ako drugi budu bolji od nas, svaka im čast, ali ja verujem ako budemo uradili ono što možemo da će to biti sigurno za medalju, a verujem da možemo da osvojimo zlatnu medalju. Sa Milenkom Zorićem u dvosedu na 1000 metara Marko je treći na svetu, ali je sada, kaže, spremniji i za najsjajnije odličije.